Od 1. aprila prestala je zakonska obaveza vožnje sa zimskim gumama. Ukoliko vas saobraćajna policija zaustavi nakon ovog datuma, a vi niste promijenili zimske za letnje gume, niste u prekršaju i nije kažnjivo, ali građani su bez obzira na to već počeli sa zamenom. Zašto se zamena pneumatika sa dolaskom lepšeg vremena preporučuje, otkrio nam je vulkanizer Željko Otašević. Menjaju se počevši od 1. aprila zakonski, pa nema neki određen period do kada. Znači, bilo bi dobro promijeniti dok ne krenu neke ekstremne vrućine, da bi se to lagano uradilo, da ne bi habili tu zimsku gumu koju sad vozite. Ono što može da raduje sve vozače je to da se cijene menjanja pneumatika nisu drastično menjale u odnosu na prošlu godinu, a sam proces zamene ne traje duže od pola sata, otkrio nam je Željko Otašević, koji je pritom naglasio da gužvi za zamenu guma nema. Mi već godinama radimo taj sistem zakazivanja, tako da nisu neke ekstremne gužve, sve se to lepo rasporedi, sve se odredi na vreme. Zbog bezbednosti se nikako ne preporučuje upotreba polovnih guma, koje na oko mogu da izgledaju dobro, ali da imaju neke skrivene deformitete i niko ne može sa sigurnošću da vam kaže poreklo tih guma. Zbog toga je veoma bitno letnje pneumatike kupovati kod ovlašćenih servisera koji vam u svakom trenutku mogu dokazati ispravnost i poreklo guma.